Sometimes I get to feeling I was back in the old days, long ago. When we were kids, when we were young, things seemed so perfect, you know. The days were endless, we were crazy, we were young. The sun was always shining, we just lived for fun. Sometimes it seems like lately, I just don't know. The rest of my life's been just a show. Those were the days of our lives. The bad things in life were so few. Those days are all gone now, but one thing is true. When I look and I find I still love you, you can't turn back the clock, you can't turn back the time. Ain't that a shame? Oh, I'd like to go back one time on a roller coaster ride, when life's just a game. No use in sitting and thinking of what you did, when you can lay back and enjoy it through your kids. Sometimes it seems like lately, I just don't know. Better sit back and go with the flow. 'Cause these are the days of our lives that float in the swiftness of time. These days are all gone now, but some things remain. When I look and I find no change. Those were the days of our lives. Yeah. Bad things in life were so few. Those days are all gone now, but one thing's still true. When I look and I find I still love you. I still love you. Sometimes I get to feeling I was back in the old days, long ago. When we were kids, when we were young, things seemed so perfect, you know. The days were endless, we were crazy, we were young. The sun was always shining, we just lived for fun. Sometimes it seems like lately, I just don't know. The rest of my life's been just a show. Those were the days of our lives. The bad things
I find I still love you. You can't turn back the clock, you can't turn back the time. Ain't that a shame? Oh, I'd like to go back one time on a roller coaster ride when life's just a game. No use in sitting and thinking of what you did when you can lay back and enjoy it through your kids. Sometimes it seems like lately I just don't know. Better sit back and go
40 godina ogledne osnovne škole Vladislav Ribnikar. Dobrodošli bivši i sadašnji ribnikarci. Dobrodošli svi uvaženi gosti i prijatelji Ribnikara. Naša škola nastala je 1. septembra 1975. godine spajanjem dve susedne vračarske škole Alekse Šantića i Slobodana Principa Selje. A za nekoliko nedelja ime ogledne osnovne škole Vladislav Ribnikar biće utisnuto na svedočanstvima 33. generacije učenika. Dragi ribnikarci, nalazite se na svim krajevima sveta. Javljali ste nam se iz Engleske, Francuske, Italije, iz Amerike, Brazila, Hong Konga, sa Tajvana i naravno iz našeg Beograda. Rado ste se sećali svojih ribnikarskih dana i delili sećanja i razmišljanja sa nama. Raspitivali ste se kada će biti priredba pokušavajući da uklopite vaš zgusnut raspored obaveza gde god da ste i nađete se večeras ovde sa nama. Zapitkivali ste kako možete da pomognete i bili spremni da odgovorite na sve naše zahteve. Zbog toga je večerašnja završna priredba posvećena svima vama. Ona je satkan od vaših priča, vaših sećanja na Ribnikar i razmišljanja o tome kako i koliko je ova škola uticala na vas. A mi smo Iva, Milica, Joakim, Stefan, Nikola. Direktorka ogledne osnovne škole Vladislav Ribnikar. Ima zaista jako veliku tremu, zato što
loše da se u ovakvim situacijama pokusa osveta đaka koji se vratno predamljaju moju tremu. Te tako, da sam vas razumela i tada, ali sad vas definitivno razumela. Te tako, da sam se lepo opravdala, što je đak koji čučio meni iščeprkao, da kažem koju. I sigurno sam da će ovo biti najmanje zanimljiv deo, tek ćete uživati, pa budite strpljivi za toliko. Poštovani dragi prijatelji škole, velika je privilegija i zadovoljstvo da vas danas pozdravim u ime učenika i zaposlenih Ogledne osnovne škole Vladislav Ribnikar. Iako jubilej proslavljamo u uskom porodičnom krugu, te ste svi istovremeno i domaćini i gosti, dozvolite mi da ipak posebno pozdravim njenu ekscelenciju, ambasadorku Francuske, gospođu Christine Moreau. Sa nama je večeras i gospodin Darko Ribnikar. Naravno, vi znate, ali repeticiju umest Mater Studiorum, sin Vladislava Ribnikara i ono što je dodatno važno, otac naših nekadašnjih đaka. A tamo gde je Ribnikar, tu je i naša najuglednija novinska kuća, te dobrodošlicu želim direktorki i glavne i odgovorne urednici Politike. Zahvaljujem se na vremenu koje su izdvojili večeras i došli da s nama podele radost ovog jubileja, prosvetnim savjetnicima Ministarstva prosvete, univerzitetskim profesorima sa kojima sarađujemo kao mentorska škola, predstavnici gradske opštine Vračar, direktorima vračarskih osnovnih i srednjih škola, direktorima gimnazija koje po tradiciji pohađaju učenici Ribnikara, direktorima dvojezičnih škola iz Srbije, predstavnicima ustanova i institucija sa kojima sarađujemo. Možda je neumesno da bilo ko poželi dobrodošlicu nekadašnjim đacima i nastavnicima, jer ste zapravo vi pravi domaćini ove proslave, ali neka mi bude oprošteno, što ću se drznuti, dobrodošli u uvek vašu školu. Kako god da se ona zvala, kad ste započinjali svoje školovanje i svoje profesionalne karijere. Hvala vam što ste tu. Ove godine obeležavamo 40 godina rada škole pod imenom Vladislav Ribnikar, a da je ona zapravo sledbenik i baštinik škola koja na prostoru istom postoji još od kraja 19. veka. Najneposrednije to su dve suparničke, a verujem danas prijateljske škole u sećanjima, Aleksa Šantić i Slobodan Princip Sejlo, čim smo spajanjem nastali. Zato Ribnikar, poštujući tradiciju i poreklo, ima pravo da obeležava brojne jubileje i da svaki sa pravom smatra i svoj jubilejem. To je ovo odgovor na one ljudite poruke, nije sve počelo od Ribnikara, naravno da nije i srećom da nije, jer ne bismo bili tako dobri i uspešni, vas nismo imali za prethodnike. No, ono što ovaj jubilej ipak čini specifičnim i na što zaista s pravom ukazujemo, to je da je te godine spajanjem škola svaki đak Ribnikara od 1. do 8. razreda počeo da uči francuski sa 6 časova, prvo sa 10, a kasnije sa 6 časova nedeljno, i intenzivno proučavajući pritom francusku civilizaciju i kulturu. I tu se naravno nije odnosilo samo na jezik, jer jezik sam sebi nije svrha. Zahvaljujući dobrom poznavanju jezika, razvijale su se brojne učeničke kompetencije. A dokaz da smo u razvijanju tih kompetencija bili uspešni su naši učenici koji širom sveta danas obavljaju vrlo ozbiljne poslove, uspešni su čega god da su se latili. Na njih smo s razlogom ponosni. Naravno, u njihovom stvaranju i odrastanju učestvovali su brojni nastavnici i predavači, čiji je velika većina danas ovde, zbog čega sam posebno zahvalna i smatram to najvećim komplimentom našem kolektivu što ste odlučili da nam se vratite. Kad imate za prethodnike one koji tako visoko podignu lestvicu, onda nije lako do nje dobaciti, ali smo se trudili. Pre 12 godina, u vreme kad je direktor škole bila gospođa Vesna Fila, koju posebno pozdravljam,
sad ću dobar glagol upotrebiti, uveden je ili reuveden projekat dvojezične nastave, nešto što je onomad postojalo u ovim školama, samo sada u drugoj formi, u drugom obliku, čime smo mi ipak malo pomerili granice. Ono što su naši đaci za ovih 40 godina postigli na različitim poljima, u različitim oblastima, daje nam za pravo da postavimo standard i našim sadašnjim učenicima. Neće im biti lako, ali sudeći po rezultatima koje danas postižu, ja sam sigurna da će oni to s lakoćom ostvariti. I to bi bilo ono što ću jedino reći kad su rezultati u pitanju, zato što mi smo zamislili da škola ima vrednost u onoj meri u kojoj živi u sećanjima svojih đaka. Zato smo ceo koncept proslave zamislili kao omaž đacima, njihovim osjećanjima i sećanjima, čak ga i formulisali na osnovu najneposrednije datih sećanja i u slavu đačkih osjećanja i sećanja uživajte u nastavku proslave. Hvala vam. Sada ćemo takođe imati zadovoljstvo da nam se obrati njena ekscelencija, gospođa Christine Moreau, ambasador Francuske. Madame Moreau, je vous donne la parole. Sur la scène, dans les coulisses ou dans la salle. Chère Madame la Directrice, Mesdames et Messieurs les professeurs de l'école Ribnikar, chers membres de la famille Ribnikar, chers élèves et anciens élèves de l'école. Gospođo direktorka, dragi profesori i dragi učenici, dame i gospodo. Écoutez, c'est un vrai plaisir de vous voir si nombreux réunis ce soir pour fêter ce 40e anniversaire de l'école Ribnikar. Okupili smo se večeras ovde da proslavimo 40. rođendan škole Ribnikar. L'école Ribnikar qui est chère à notre cœur, chère à mon cœur. Škole Ribnikar koja je posebno draga i meni lično. Proche de l'ambassade de France et proche de l'Institut français de Serbie et l'un des cœurs qui battent de la francophonie à Belgrade et en Serbie. Posebno bliska ambasadi Francuske i Francuskom institutu, srce frankofonije koje kuca u Beograd. Lorsque je suis arrivée ici en septembre 2014, l'une des mes premières sorties officielles, ça a été pour fêter les 10 ans de l'enseignement bilingue en Serbie. Kada sam stigla u Srbiju u jesen 2014. godine, moj prvi izlazak pred vas je bio prilikom proslave 10-godišnjice dvojezične nastave. Et naturellement, votre école était au premier rang de cette manifestation. I naravno da je vaša škola imala privilegovano mesto na toj proslavi. Et puis je me suis rendu compte que l'histoire, elle était bien plus ancienne que cela, puisque voilà, 40 ans pour l'école Ribnikar. I eto, shvatila sam da je istorija mnogo duža od toga, evo, danas slavimo 40 godina. Et ces 40 ans, en fait, c'était déjà une évolution parce que bien des années auparavant, s'était noué ce partenariat avec la France. Et dès les années 30, des professeurs français étaient venus ici pour apprendre, pour enseigner le français aux côtés d'enseignants serbes. I to nije samo 40 godina, još od 30 godina ovog veka profesori iz Francuske su dolazili da bi predavali učenicima u Beogradu, u Srbiji, francuski jezik. Il y a donc déjà plusieurs générations d'élèves de l'école Ribnikar.
već ima više generacija učenika škole Ribnikar, qui, grâce à la qualité de l'enseignement reçu, sont des francophones parfaits et représentent très bien la langue française, la culture française en Serbie et dans le monde. Koji su, zahvaljujući visokom kvalitetu nastave francuskog jezika, istinski govornici i koji na vrlo uspešan način predstavljaju frankofoniju i francusku kulturu svuda u svetu. Et il y en a plusieurs qui travaillent à l'ambassade de France. I nekoliko njih radi u francuskoj ambasadi. Voilà, donc je suis ravie de voir que au-delà de cet enseignement que vous avez reçu en partage, eh bien, vous restez très fidèle à votre école, que vous êtes prêt à venir pour la fêter. I vrlo sam srećna što vidim da ste i dalje spremni da za svoju školu dođete i podelite ovaj svečani trenutak. Je suis très heureuse d'être là ce soir pour fêter avec vous. I zadovoljna sam što sam večeras ovde sa vama da proslavimo zajedno. Je vous souhaite à tous un joyeux anniversaire et surtout, beaucoup de nouveaux projets, beaucoup de bonheur à venir encore pour les porter, tous ces beaux projets. Želim vam srećan rođendan i iznad svega još mnogo novih ideja i projekata koje ćemo, nadam se, zajedno i ostvariti. Došao sam da vam saopštim jednu važnu vest. Pričajte slobodno. Od danas nema više Šantića, nema više principa Selje. Od danas svi ste vi zajedno jedna škola. Molim? A? Izvinite, kako to mislite? Tako doneta je neopoziva odluka tamo gdje treba da se ove dve škole spoje u jednu. Evo, na primjer, ovdje ćemo izgraditi jedno novo krilo koje će vas spojiti. Da, evo, baš ovdje. Raščistit ćemo naravno ovu odredbu i skloniti i nadam se da ćemo prekinuti ovaj baš rat kestej. Da, svi ćete govoriti francuski jezik od prvog razreda. I engleski od petog. Molim vas tako toliko i građanima sveta. Koje je ovo? Nemam pojma. Pardonnez-moi. Permettez-moi de me présenter. Ili let me introduce myself, ja sam Vladislav Ribnikar. Po meni se zove vaša nova lepa škola. Vladislav Ribnikar, to mi je nešto poznato. To mora da nam je iz politike. Tako je, jeste. Ja sam po obrazovanju arhitekt. Studije sam završio u Francuskoj, ali sam pre svega novinar. I
bio sam direktor u politici, u moje vreme politika je bila najprestižniji dnevni list na Balkanu. Ali da ne pričam ja mnogo o sebi, sada znate ko sam ja, kako vam se zove škola i ko ste vi. Dakle, niste više ni šantavi, ni seljaci. Da vidimo sada mi ko su ribnikarci. Tako je. Ruši ograde! većina dece i ribnikarci najviše pamte svoje učitelje i učiteljice. Stroge, blage, starije i mlađe. Evo jedne priče o prvom školskom danu i prvom susretu sa učiteljicom. Kakva slučajnost? Kako sam naknadno, zahvaljujući slučajnosti, bila dopisana na spisak prvaka prilikom prve prozivke u septembru, nisam bila raspoređena u određeni razred. Svi su bili postrojeni u velikom dvorištu iza linija na kojima su bile ispisane oznake razreda, a ja sam jedina stajala sa strane. Onda mi je prišla jedna starija seda učiteljica i upitala me da li želim da budem u njenom razredu ili kod one tamo lepe i mlade učiteljice sa dugačkom kosom. Naravno da bi se više dopala mlada i lepa učiteljica sa dugačkom kosom, ali kako sam bila izuzetno stidljiva, bilo me je sramota da to kažem i iz čiste pristojnosti izgovorila sam, ne, ja bih kod vas. U tom trenutku nisam ni znala da sam izabrala najdivniju učiteljicu na planeti, a ja sam pripala odeljenju prvo jedan. U tom odeljenju i sa takvom učiteljicom naučila sam šta je drugarstvo, tolerancija, iskrenost i prefinjenost. Kakva slučajnost.
les 4 saisons? L'hiver, l'automne, le printemps, l'été. Excellent. Et Vassili, quelle est ta saison préférée? L'été, Et pourquoi? parce qu'il fait chaud, il y a du soleil et je peux me baigner. Et toi, Elina? Moi, c'est l'hiver. C'est vrai qu'il fait froid. Il y a du vent, mais il y a de la neige aussi. Et moi, j'adore jouer dans la neige. Super. Et toi? Ma saison préférée, c'est le printemps. Tout est vert, l'herbe pousse et il y a des fleurs partout. Ça sent bon le printemps. Excellent. Et est-ce qu'il y a quelqu'un qui préfère l'automne? Moi. Et pourquoi tu préfères l'automne, Yann? Eh ben, c'est bon aussi, l'automne. On cueille les fruits, on mange les raisins et dans la forêt, on trouve les feuilles de toutes les couleurs. Bravo. Et une petite chanson maintenant? Oui! obožavali svoje učiteljice i medame u nižim razredima. Igrali se bezbrižno lastiša, klikera i lopte u dvorištu za male, uvek pičežljivo podizali poglede ka gornjem dvorištu, dvorištu za velike. I divili smo se neizmerno njihovim manguplucima i mudrarijama. A onda smo i mi osvajali to veliko dvorište i smišljali nove fore za drugare i taktike za nadmudrivanje nastavnika. I kako rastemo, tako brže grabimo vreme, ili možda on grabi nas. Hodamo stepenicama života i ulazimo u svet odraslih. Da. I setimo se ponekad ribnikara, nekog događaja, nekog komentara ili postupka profana koji
gle čuda, nikad nismo zaboravili. Kako me je školovanje u Ribnikaru odredilo i uticalo na moju ličnost i dalje život? Pa, dalo mi je širinu, povezivanje sa drugom kulturom sa kojom počnete da rastete i razvijate se po sebi bliski. Ribnikar je insistirao na razvoju samostalne, misleće ličnosti, bez obzira na formalni uspeh u školi. Krajnji rezultat je bio taj da, gde god da sam boravila ili profesionalno nastupala, nisam se osjećala kao provincijalka ili manje vredna, već kao ravnopravni sagovornik. Mnogo je toga zasnovano u Ribnikaru. U pitanju je fundament. Sva moja interesovanja formirana su u tom dobu. Ribnikar je kao liberalna škola lišena krutosti koju su obilove na mnogi drugi sredine bio pogodan za razvoj onoga što sam danas. Ako bih analizirao plus minus 2 generacije iz svoje, ono što je društvo dobilo od Ribnikara je sledeće. Nema škole koja je dala više najkvalitetnijih studenta, što domaćih fakulteta, što onih koji su pokupili razne nivoje diploma na Ivy League školama u Americi, školama iz Russell Group u Engleskoj, najboljim francuskom školama. Profesori u naše vreme su bili vredni poštovanja. Bili su i odlični psiholozi, umeli su detetu da priđu i da ga pažljivo saslušaju. Znate, profesori u moje vreme su nosili izuzetno znanje iz opšte kulture. Tako da svo znanje koje imamo danas dugujemo njima. Ti isti nastavnici, koji su nam se ponekad činili prestrogima, ponekad i nepravednim u svojim komentarima i kaznama, vaspitivali su nas na taj način, doprinosili razvoju našeg vrednosnog sistema, naše ličnosti. Nismo mi bili nekakvi anđeli. Pravili smo razne gluposti, i male i velike. Taj neminovni deo odrastanja, fino nazvano nestašlucima, većina nastavnika je znala vešto da usmeri na pravi način. Mi naravno toga nismo bili svesni i mislili smo da nas niko ne može pokoriti i nadmudriti, niti uticati na nas. Da se podsjetimo. Događaj koji ću opisati zbio se u 5. razredu, dakle, u 6. razredu. Izdvajam ga zbog Drugarstva! Jedinstvo! Solidarnost! dakle, profesorka engleskog jezika je kasnije. Vreme nam je bilo dugo. Zamera se nije nazirala. Formirali smo 2 grupe. Stali uza zid i počeli da guramo jedni druge. Padali smo, smejali se, vikali. Međutim, mislim da je tetkica sa drugog našeg sprata otišla po razredu. Iznenadila nas je. Galama, prekori, pokratanja, tišina. Nastavnica engleskog je bolesna, a vi ćete mi dati izjave o ovom incidentu. Da čujem. Sve izjave, međutim, zvučale su manje ili više kreativno. Reci ti. Nastavnice, neki dečaci su stali za zid, počeli da se gure i viču "Oooo!" A ja sam mirno jeo svoj sendvič i baš ništa nisam vidio. A ti? Nastavnice, neki dečaci su stali za zid i
počeli su da se guraju i viču, a ja sam pa. I baš ništa nisam vidio. A što si ti radio? Nastavnice, neki dečaci su stavili za zid, počeli su da se guraju i viču, a ja sam otišao da pijem. Vode, baš ništa. A ti? Ne znam, nastavnice, neki dečaci su stavili za zid, počeli su da se guraju i da viču, ali na času fizičkog su mi se slomile noge, tako da ništa nisam mislila. Hajde sad ti, dođemo. Hajde ti mi reći, šta se ovdje tačno dogodilo? Razredna, neki dečaci su stavili u zid, počeli su da guraju i viču, Koji dečaci? Stvarno nisam vidio nastavnice, pomagao sam drugaricu do nekih domaćih. I još mnogo varijacija. Niko ništa nije video. Niko ništa nije čuo. Niko ništa nije rekao. I razredna je bila fair. A mi smo bili kajani. Snežan pruđa koji se ne da samoviti. S godinama se kanap rasplitao i prutovi su se rasuli po zemlji i svetu. Znam ipak da su i drugi poneli ovu uspomenu sa sobom i da ih ponekad kroz dan ili pred san zagreje osjećaj zajedništva koji smo tako samo tada imali. U Ribnikar, davnih 70. godina prošlog veka. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. When it's U 8. razredu je bio u kabinetu za engleski jedan pano. I na taj pano su se stalno kačili razni sadržaji, isečci neki iz novina, iz nekih časopisa i tako dalje. I sećam se da je tada Lola bila okačila neke isečke iz engleskog časopisa New Musical Express. I sećam se da sam ja baš želeo da imam te isečke za sebe. I meni je profesorka engleskog obećala da ću ja to dobiti kad istekne tih 10 dana i kad se to bude skinulo. I tih 10 dana je isteklo, a ja nisam dobijao te isečke. Oni su i dalje bili tamo. I dani su prolazili i ja sam gledao te isečke i onda sam u jednom trenutku rešio da uzmem stvari u svoje ruke. Međutim, naravno, nepozvano su mi se pridružili još par mojih drugara, kretena, koji dan danas neću da odam, i naravno sve pocepali. I to je profesorka engleskog videla i prijavila tamo gde treba, jel? I onda se pojavila razredna, vidno iznervirana, i pred celim odeljenjem me etiketirala kao nihilistu. Sad, ja tad nisam baš znao šta znači to biti nihilista, ali sam bio jako povređen. I na putu do kuće, negde u Njegoševoj, mi je Vasa prišao i rekao mi je da ništa ne brinem. Nije ni on siguran baš šta znači to nihilista, ali je negde pročitao da je to isto i Jim Morrison. Sad, to meni nije puno značilo jer sam imao 14 godina, ali dobro. I otišao sam kući, odmah sam uzeo enciklopediju i pogledao šta znači to nihilista. I sutra sam pred čas došao kod razredne i rekao sam joj da ja nisam nihilista i tačno sam joj objasnio zbog čega ja to nisam nihilista. Ona me gledala, valjda nije očekivala takvu reakciju od mene, bila je nekako zblanuta, ali se video neki neobičan, blagi osmeh, jedva primetan na njenom licu. A ja mislim da je ona bila malo ponosna na mene. Either
jednog pravog ribnikarca. Pa jasno. Solidan. Nesmešan. Obrazovan. Svoj. Svoj. Radoznao. Putom. Ali s razlogom. Tako je, svi ste vi mali radoznali buntovnici s razlogom. Aj sad na taj odmor. Kada ponestane reč, tu je muzika. A šta će bolje od muzike da nas vrati u prošlost? Zato ovom prilikom uz pesmu idemo u 80. Here I go again, Mama, how can I resist you?
it's hurt me. Now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say. No more is to blame. Don't not take it up. The loser has to fall beside the victory. That's the destiny. The winner takes it up. The loser has to fall. It's simple and it's plain. Why should I complain? And take it up. That has to Posle tog zlatnog perioda ribnikara, škola je, kao i zemlja, prolazila kroz različite periode. Francuzi su u jednom trenutku nestali iz škole, bilo je to vreme zatvaranja Francuskog kulturnog centra. Knjige smo fotokopirali, a narezane diskove kupovali ispred SKC-a. Ali u Ribnikaru su se i tada dešavali čuda. Pevali smo pesme iz La Petite Grenouille, osvajali nagrade, a kritički duh smo oštrili praveći šnenofle, naše školske novine. Osjećali smo da smo i dalje deo sveta i da imamo svoje ravnopravno mesto ovdje. Lepo sećate. Nego jeste li vi, deco, znali sve? Nego ste vi, deco, znali sve? Aj, Vanja, pa ne da se laži. Pa i ti si do juče bila u Ribnikaru. Jesam, Tiko. Zato i jesam danas ovde sa vama. Da ispričamo priču o sadašnjem Ribnikaru. Vanja, ja sve ovo znam. Stvarno, Leko? Pa kako ti možeš da znaš sve ovo? Pa Leko, pričali smo i kod kuće. Sada ću vam pokazati nešto. Evo, ovo je moj deka Dušan. On je išao u školu Car Uroš. Ovo je moja mama Dragana. Ona je upisana u školu Slobodan Princip Sjena. A ovo sam ja, Lenka i Sača Četak. Ja sve ovo znam. I moja mama je išla u našu školu. U Senju i u Ribnikar. Dobro, zar niste rekli da smo završili sa sečenjem? Nego da mi pokažemo šta sve mi to lepo radimo danas. Evo, Vanja, počne ti prvo, ti si najstariji. Ja sam Ribnikar upisala 2004. godine kada je u školu uvedena dvojezična nastava. Francuski lektori su se uveliko vraćali, ali i pored njih posjećivali su nas jako bitni značajni ljudi. Da, dolaze nam pisci, sportisti, profesori, studenti, ambasadori, evropski parlamentarci. Ja znam da se takmičimo i pobeđamo iz svih predmeta. I vi mali, i vi veliki. A odlični smo u sportu, muzici, crtanju. A tek u stranim jezicima. Prošle godine su tako postali članovi svetske mreže dvojezičnih škola izuzetnosti, La Belle France Education. Ja sam, na primjer, najviše voljela da učestvujem u školskim razmenama, projektima i putovanjima. I
i dan danas se često i rado sreća Montpelliera i mirisa juga. Putovali smo i u Poljsku, Belgiju, čak i u daleku Gruziju, doduše zahvaljujući novim tehnologijama. Ali Ana, molim te da se ne kolimo više, inače će opet da nam prilepe etiketu nadmenih i elitnih vrčaraca. Znaš šta bi je rekla jedna ribnikarka mnogo starija od nas? Da reč elitizam ima pozitivno značenje. Ako se misli na posebnost, izuzetnost u obrazovanju i duhu grupe ljudi. Ja mislim da je u pravu. A jeste u pravu, ali dobro, dosta priča. Nego da sam vas svi spremili neki video, neki film, nešto konkretno. I to lepo vidim. Jesmo Tihomire! Ja ne bi menjao svoju školu, da ću se bližno vezati sa njim, mladeću drugara, Ja sam Jana, idem na dvojezično odeljenje 7. razreda u kome učimo 4 predmeta na francuskom i srpskom jeziku. Ta 4 predmeta su matematika, biologija, hemija i matematičko obrazovanje. Mi učimo francuski 6 puta nedeljno, a 2 časa od toga radimo sa francuskom lektorkom Natali i s njom radimo razne materijale, pričamo stalno za francusku. Nastavnici su dobri i trude se oko nas da nas nešto nauče, dobro da drugare, družimo se puno, imamo uslove za rad, da se igramo u dvorištu, ambulanti u svakom slučaju što je velika prednost. Od prvog razreda mi smo učili francuski i uvijek je nekako to isticalo u školu od svih drugih. I još mogućnost da od 7. razreda krenem u dvojezičnu nastavu, da učim još više francuski. Face, Twitter ili Instagram. Da vidimo šta o tome ima da kaže naš Luka. Isto. Ne znam, koristim stikere i čudne skraćenice. I nemam filtere za selfie i prednju kameru. Ali imam pesmu u srcu, imam sasvim dobru nameru. Čitam knjige od papira, materijala nepoznat u tvojoj vrsti, best friendova, prelepih i predobnih, gde svako svakog u braku vrsti, gde se život živi na tastaturi, a emocije na 4 znaka sa svema, a se prstom u džaku deli,
gde se lajkovi može zbog broja samo, koliko ih dobijemo, toliko ih i damo. Nažalost, ti si jedna od njih. Iako si mogla da budeš bolja, odlučila si da budeš tipičan primer prazne iznude. Evo vas Boga. Teška si, na statusu ti piše. Lipuć si da probam ovako u žargonu. Lipuš, znači volim te najviše. O, Luka, pa ti si sa nama zaljubio. Saro, to je bila samo pesma. Ako sam bio ispirisan. A baš me zanima šta ste vi smislili u Lipušu. Čekaj, vidjet ćeš i naša pesma ljubavna. Evo i Marija. Znači još jedna dobra pesma. Pa zdravo.
spremila za večeras? Vidi, ja imam jedan apsolutno novi hit za koji sam sigurna da ribnikarci još nisu čuli. Tako da... Izvoli. Hvala. Pa dobro, Tićo, malo šala za malog dečaka. Opet ti? Izvini, htela sam da kažem za velikog dečaka. A pošto ti danas ispunjavamo sve želje, jel bih htela još nešto da čuješ? Pa, mislim, ja bi neki rep, ako može. Aha, misliš, rap, ribnika. Može, to mi je najbolje.
večeras ovde sa nama, a sada je vreme da zakažemo novo druženje. 50 godina proslavit ćemo pola veka našeg ribnikara, a ja ću tada imati 20 godina. Mi ćemo tada brojni. Još bolje. Vidimo se 2026. Jedna ruka traži te i želi da ti da dodirnešnosti za bar milion godina. Nikad neboj se, slava neko je, ko želi ljubav da ti da, evo svome prosta. Nikad neboj se, zaprete da razbiju tvoj mali broj. Kada reči šture pokušaju da nađu izgovor, jedna ruka traži te i želi da